Put od proizvodnje hrane do trpeze dug je i kompleksan, istakli su eminentni stručnjaci iz Srbije i okruženja koji su govorili na temu ekologija, bezbednost i zdravlje hrane. Profesor dr. Zora Jugović, jedna od predavača na konferenciji, ocenjuje da u našoj zemlji pre svega treba da se obezbedi zdravstveno bezbedna hrana i obrati pažnja na prisustvo pesticida u lancu ishrane. Pažnju treba posvetiti, promeniti današnji društveni obrazac, posebno kod proizvodnje primene sredstava za zaštitu bilja, kod proizvodnje hrane, jer to sad sve više poprima toksikološki, epidemiološki karakter. Mala je kontrola, znači sada naš čovek ne zna, ništa pije, ništa jede. Šta treba da nauči? Da nauče čita deklaracije, da nauče da prati propise i posebno treba obratiti pažnju da ljudi koji se bave prometom hemijskih sredstava i oni koji proizvode hemijska sredstva, znači to su posebni uslovi za rad i tu treba hemijski pregledi. Šta to znači? Hemijski pregledi, znači lekarski pregledi, jer su rezidue koje se nalaze u pesticidima jako štetne za zdravlje. Cilj ovakvih stručnih okupljanja nije samo razmena informacija na akademskom nivou, već šira edukacija povodom važnosti zaštite životne sredine i obezbeđivanja uslova zdrave i bezbedne ishrane stanovništva. Kada se nađu, na primjer, nitriti u jagodama, mogu da izazovu kancerogena oboljenja i tako dalje. Imamo razlaganje njihovo da traje od 5 do 10 godina. U 1972. godine u Iraku imamo od žive je 100.000 ljudi otrovano pesticidima, pa sad je trovanje u Sjedinjenim Američkim Državama od 10.000 do 20.000 godišnje trovanje pesticidima. Pored navedenog, treba primenjivati zakone i norme vezane za bezbednost hrane sa evropskim standardima, ali i dosledno primenjivati postojeće zakone. Kako bi poreklo, sastav i proces proizvodnje bili transparentni i bezbedni, posebno je važno uskladiti kontrolu kvaliteta hrane koju obavljaju zdravstvene ustanove, rekao je između ostalog akademik profesor dr. Rade Biočanin, pukovnik atomsko-biološke hemijske odbrane. I dalje živimo u uslovima cezijama, stroncijama koji su prisutni u životnim namirnicama. Drugo, bio je rat. Znamo i sami od 24. marta do 10. juna 1999. godine, gde su ovde bombardovali mnoga postrojenja, negde korišćena municija sa uranom, ali posebno u vreme aviobombardovanja zaista došlo do jedne žestoke kontaminacije. Mi smo naravno u ratnim dejstvima vršili osmatranja, merenja, izviđanja, uzimanja uzoraka, ali mislim da u to vreme Zavode za javno zdravlje nisu odradili dobro svoj posao. Znači, to je bio jedan mali prekid, a nadam se u narednom periodu da ćemo ponovo prionuti poslu, a to je da razmotrimo sva ona pitanja koja se danas dotaknemo ovde i damo nadležnim ustanovama koje bi trebalo da rešavaju urgentno. Pored predavanja o zdravoj hrani, na skupu je profesor dr. Dragan Bataveljić sa Pravnog fakulteta u Kragujevcu govorio o preminulim kolegama Miodragu Panteliću, Draganu Goluboviću i Željku Papiću. I zato mi je bila čast da nešto napišemo o njima i tako moramo da se borimo, da se sačuvaju imena na naše profesore, da to predstavimo mlađim generacijama i da oni pođu njihovim putem. Na skupu su, pored naučnih radnika, prisustvovali i brojni gosti kojima su predstavljeni naučni i stručni radovi.